Obično smo da počnemo. Dobar dan, dobrodošli na današnji susret koji organizuje Nacionalna agencija za lokalni razvoj. Nalet sa jednom jako interesantnom temom i sa vrlo značajnim gostima koji će verovatno vama biti inspirativni za pitanja i za razne probleme i rešenja koja možete da potražite možda i na ovom skupu. Kao što ste obavešteni, današnji je razgovor sa ministrom odbrane Bratislavom Gašićem. Osim njega, iz Ministarstva odbrane sa nama je Zoran Đorđević, državni sekretar. Tu je i general Bojan Zrnić iz Ministarstva odbrane, Miloš Vučević, član upravnog odbora NALED-a, gradonačelnik Novog Sada, Vladan Atanasijević, predsednik upravnog odbora NALED-a i direktor kompanije ASECO, Toplica Spasojević, potpredsednik savjetodavnog odbora NALED-a i generalni direktor ATM-a, Darko Vukobratović, predsednik izvršnog odbora NALED-a i generalni direktor kompanije Kontago, ja sam Radeka Nikolić. Dame i gospodo, uvaženi ministre Gašiću, članovi partnere NALED-a, pripala me velika čast i zadovoljstvo da vas pozdravim prvi put ispred upravnog odbora NALED-a kojom se sa nedavno pridružio. Želim bih da izrazim posebnu zahvalnost gospodinu Gašiću, ministru odbrane Republike Srbije, jučerašnjem potpredsedniku upravnog odbora NALED-a. Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je da se nadam sa vama, jer osjećam sebe, iako nisam u problemu kao predsednik NALED-a, vremena na tom mestu, jako ponosim, radno se kad mogu sa vama da pričam o svemu ovome što vas interesuje, što je Miloš Vučević iznao. Drago mi je da danas vidim među vama i puno direktora fabrike namenske industrije,